Kad je kao dečak došao u klub Sokoš Sombor, Jokić je već znao I levi I desni dvokorak. Nikolin drugi, saigrač iz detinjstva, Igor Arnaut, poznaje ga iz tog perioda, kada je Nikola bio buckasti dečak. Neki su duhovito primetili, Nikola je kao mali voleo da jede burek, a danas uradi promenu iza leđa I šalje Amerikance po burek. Pošto nije mogao da trči puno, nije bio fizički spreman, ali pronalazio. I igrao je uvek na glavu košarku. Bio je play zarobljen u telu centru. Nikola krene da trči u napad, mi smo već dali koš, krećemo u odbranu. On je došao do pola terena, okrenuo se nazad da trči u odbranu, ovi su već osvojili loptu, krenuli ponovo u napad. Mi trčimo u napad, on trči u odbranu, tako da je bilo I nekih komičnih situacija. Međutim, čak I takva građa ovom momku s brojem 14 nije bila prepreka. Igrao se košarke poštujući ono pravilo da se neki drugi sportovi igraju rukama I nogama, a da se košarka igra glavom. Kako je vreme prolazilo, tako je bilo I više poena, skokova, asistencija. Pa to jeste problem u sreda, posle treninga razgovaramo sa igračima. Ja sam Nikola Jokić, iz Sombora sam, 95. Petogodište sam, 2 metra, manje od najbolje zavijera. Idemo dalje. Ja sam Petar Počinja, 95. sam godište, imam 2 metra I kad pratim želim da budem Nikola Jokić.